Bio je to izveštaj Automoto Saveza Srbije. Hvala dragim prijateljima iz Automoto Saveza na svakodnevnim informacijama i upozorenjima kako se valja ponašati na putevima i koje su to eventualne, nezgode koje nas mogu snaći, tako da budemo obazrivi. Krećemo Beogradske priče i pričat ćemo o festivalima ovoga grada. Šta su bili nekad, kako danas izgledaju, ima li uopšte festivala i o tome gde se u Beogradu može čuti neka druga vrsta muzike od one koja se sluša redovno u medijima. Pričat ćemo o određenim okupljanjima lekara u našem gradu, govorit ćemo o beogradskim premijerama novih filmova i mladim glumcima koji sve više osvajaju naša platna i male ekrane. Najavljujemo premijere dečjih predstava i sve to u našem Beogradu. Nada Pavlović u narednim minutima za vas peva kao podsjećanje na Beogradsko proleće, na veliki festival u našem gradu, a nakon toga i u studiju sa nama u emisiji za Beograd. Dobro veče. Meni je večeras izuzetno zadovoljstvo jer mi je pripala čast da u ime svojih kolega ja otvorim ovaj koncert jednom divnom, nežnom pesmom Darka Kraljića. Uživajte! Što ti stvaram bol, al moram istinu ti reći, da više ne volim te ja i da je kraj našoj sreći. Ja imam samo želje dve, da budem voljena, da volim. Sad je kasno sve, ne tuguj za mnom, ja te molim. Znaj da je varka, da se samo jednom ljubi, jer kad razum se gubi, prava ljubav je to. Ja imam samo želju budem voljena, volim. Oprosti, sad je kasno sve, ne tuguj za mnom, ja te da budem voljena, da volim. Oprosti, sad je kasno sve, ne tuguj za mnom, ja te molim. Znaj da je varka, da se samo jednom ljubi, jer kad razum se gubi, što ti stvaram bol, al moram istinu ti reći, da više ne volim te ja i da je kraj našoj sreći. Oprosti, reč koju mnogi ljudi vrlo teško izgovaraju, a vrlo je nekako blagotvorna za sve nas. Beogradsko proleće ili proleće u Beogradu, kako je te godine bio naziv ove manifestacije. Gospođa Nada Pavlović sa nama u studiju emisije za Beograd. Pričamo o festivalima, o tome koliko puta je pevala na Beogradskom proleću, ali pričamo i o tome kako zvuči bluz za dvoje i gde se drugačija vrsta muzike može čuti u Beogradu. Dobrodošli. Dobar dan.
Drago mi je da ste me pozvali. Prvi put sam u ovoj televiziji pod ovim novim imenom koji je veoma originalno i šarmantno. Jeste, jeste. Ulazi u uši, što kažu. Yes. Da. Sada kada se podsjetite beogradskih proleća, pa smo tu malo nešto pripremajući se rekli, gotovo na svakom beogradskom proleću ste pevali. Pa u posljednje vreme da. Ovo kako je bilo oživljeno, znate. Nažalost, jedino prošle godine se nije to ponovilo, ne znam naravno zašto, ali bila sam jedan od učesnika i ranijih godina, ne svake godine, a ovih posljednjih godina, od kad se naziv postoji Proleć u Beogradu, tu sam bila svake godine učesnik. Na moju sreću i zadovoljstvo. Da, da, kažete prošle godine niste, a sa druge strane, dakle, mnogi ljudi su... Ne, nije bilo održano. Nije bilo ni održano, da. Pod sloganom Proleć u Beogradu, ja mislim da je bilo. Je, mi smo, mi smo odradili nešto i onda je jedna godina pauze, pa sad ne znam da li će biti ponovo. Da će biti ponovo, da. Hoće li se ikada ovakvi festivali vratiti u Beogradu? Šta vi mislite kao neko ko je dugo godina u Beogradu? Pa da vam kažem, mnogi kažu da je to preživela stvar. Ja ne mislim tako, mislim, zato što i u svetu postoje raznorazni festivali. Sada, uvek je, naravno, najbitnija ta finansijska potpora koju nemamo. I to je uvek taj veliki problem. Eto, gospodin Bojkan Borisavić se tu dosta zalagao i trudio i evo, kao što ste videli, i orkestar Ministarstva odbrane Stanislav Binički. Pa je to išlo nekoliko godina. Sad dalje ne znam šta će biti, zavisi od Ministarstva kulture, naravno, uvek. A i od grada Beograd. Ali taj moment... Šteta što nemamo tradiciju, jer vidite, u regionu se trude da ljudi održe tradiciju, jel? Mi nešto smo to zapostavili. To je bio festival koji je simbol Beograda? Pa jest, naravno. Koliko je pesama ostalo Beogradu. Šteta je da bar to ne bude nekakva... Lična karta Beograda. I nekako na taj način plasiranje pesama je bilo potpuno drugačije zapravo. Dakle, vi uživo vidite kako publika prihvati ili ne neku pesmu i nema varke i nema nameštanja YouTube kanala i broja prikaza. Sve je uživo i tako. Ja sam čak bila jedne godine i u žiriju, razumete? Tako, kad su se mladi takmičili. Ja sam učestvovala u revijalnom delu, ali u takmičarskom nisam, jer su se mladi takmičili. I to je onako jedan fini doživljaj. Znate, kad je sve uživo, to je potpuno nešto drugačije nego ovo o čemu vi pričate. Kako izgledaju danas uživo nastupi u Beogradu? U jednom beogradskom klubu nastupate na Crvenom krstu, tu negde blizu, je li tako? Ne, ovo nije na Crvenom krstu. Aha, Gračanička, zato sam se zbunila. Da, da, to je bilo. Kako izgledaju, ja to najbolje znam. Jer ja mislim da sam jedini pevač moje generacije koji još uvek, hvala Bogu, traje, nastupa uživo i ja to volim. Ja mislim, to uvek i kažem, tu nema šta i svi to znaju. Ja nisam neki produkcijski pevač, nemam svoj hit. Novi projekat. Nemam nove projekte. Držim se starih, već dobrih projekata. I često nastupam uživo i mislim, dok god budem mogla, dok sam u toj, da kažem, kondiciji, ja ću nastojati da tako bude. I zapravo mislim da je kruna i priznanje umetnika jednog da što duže traje, da je to u stvari pravo jedno priznanje i prava umetnost i tako dalje. To je moje mišljenje, jel? Da. A Beograđani, gde vas mogu čuti? To je Cafe Jazz Beograd? Da vam kažem ovako, ja, ono što je stalno, to je ponedeljkom Muha bar u ulici Kralja Petra 18. I to dugo traje, čini mi se. To je već tako, 3 godine za redom, svakog ponedeljka. Ali po pozivu, eto, odem u razne jazz klubove. U stvari, obično kažu ljudi, tamo gde vi pevate, tu se odmah stvori neki jazz klub. Aha. Znači, ljudi čine jazz. Pa jeste, i ljudi, i u stvari prvo, jel, izvođači, zavisi šta plasirate. Ja plasiram taj klasični, starinski, da kažem, laki jazz ili smooth jazz ili kako god. Džez koji se lako sluša i čak može da se pleše uz taj džez. Znači, on između 20. i 30. godine. Čista klasika.
Evo sad mi ovo malo što čujemo, je li to ono što se zove bluz za dvoje? A to je bluz za dvoje, to sam nedavno snimila, eto ja nešto snimila. Da. Sa mojim kolegom iz mog benda, ja imam svoj bend, trombonistom Milošem Radonjićem, i on je to komponovao i napisao tekst. Ovo što čujete, to su zvuci, prošlo je već, saksofonista Kočetova, jel, člana Big Benda. I mi smo to sad nedavno snimili, duetska jedna lepa, onako, pesma. Fin je jedan bluz lagani. Tu će se možda neko i pronaći. Da, to se mnogo bolje čuje u programu sad nego što mi čujemo. Da. Slatko je i tako. I eto, imamo kao nameru da napravimo i neki tako skroman spot. Šta bi drugo bilo nego skromno od nas, Žezara, uvek je sve skromno. Da, ali vi ste se nekako u posebno jednom drugačijem svetlu prikazali, dakle sa Flamingusima pre koliko već godina. Da, i za nas je da. To je ostalo upamćeno za sva vremena. Yes. I nekako za vas niste, mlade. Pa da, ali za niste zaostajali za njima u tom spotu nikako. Dakle, ne, nikako. Nije se uopšte video taj nikako, generacijski rad. Ta energija me pa hvala Bogu poslužio, služi me i danas. Znate kako, dobro, ja sam poznavala i poznajem naravno Marinka i Ognjena i njihova ideja bila, ja sam je rado prihvatila i na zadovoljstvo svih nas to je super odrađeno i eto nekoliko godina je već hit. I živi i dalje. Eto imam ja neki hit, vidite, to sam ispustila. Već vidite, 5-6 godina se to vrti uspešno i svima se dopada. Tu sam se ja približila mladima. Eto vidite, tako sam se približila mladima, pa uz taj hit prođu i moje stvari koje ja pevam. I vaš toliko godina unazad i moj način interpretacije. A inače volim ja te izazove. Ja uglavnom, kad bi neki mlađi ljudi ponude takvu neku srednju, ja obavezno prihvatim. Znate, neke moje kolege koji odavno već ne pevaju, nažalost, ima tu dobu. Zato i ne pevaju. Zato i ne pevaju. Oni kao uvek su nešto strogi kritičari, kao ju kako si to mogla, zašto da ne? Treba pomoći mladim ljudima, a drugo, ja sam jako znatiželjna. E, taj moment, gospođe Nada, kritike, dakle, da. Mnogi ljudi oko nas su skloni da kritikuju, pogotovo smo mi malo kao narod, može se reći, i sve skloni, znamo, da. Skloni zameranju. Da. Da li to prave umjetnike i kritičari, ne kritičari, nego ostvarene ljude zapravo negde odlikuje? Čini se da ljudi koji su zadovoljni sobom i sigurni u sebe ne kritikuju drugi. Pa da vam kažem nešto, ja sam, eto, sticam okolnosti, srećnih okolnosti. Dugo sam živala na zapadu, to se zna kad sam u mlađim godinama. Dugo sam i tako sam imala sreću da upoznam razne svetske veličine. I ja nikada nisam čula da neko kritikuje nekog međusobno. Ni kolege, ni sistem, ni komšiju, ni tako dalje, razumete. Čak meni je bilo ponekad, znate, kad vam neka svetska zvezda da komplimenta, vi ste iz neke tadašnje Jugoslavije, razumete, pa se vi iznenadite, kažete, ju, da li se on šali ili je to iskreno, pa vam ponudi neku malu saradnju, pa onda tu nešto, neki session se napravlji i tako dalje. Napravi se spontano, jel? Znači, ja mislim da, kako ste i vi rekli, ostvareni ljudi, ljudi koji su, da kažem, zadovoljni sobom, ono što su uradili. Sa svim manama i vrlinama, i znanjima i neznanjima. To se tako prihvati. Nema razloga sad tu da nešto nalazi manu tamo nekom, zašto se opredelio i tako dalje, mislim. Zato kažem, ja rado sarađujem sa mladim ljudima i kamo sreće da me zovu, ja ću se uvek odazvati dok god mogu, a mislim da imam dobro tu mladu energiju. Da, smo svi pomalo infantilni. Pa dobro, umetnici, ne biste bili umetnik da nije tako. To je divno. Kako izgledaju nastupi u Muhabaru? Zapravo, kako izgledaju vama ta lica ljudi koji dođu u Muhabaru? Pa da vam kažem, nastupi u Muhabaru, evo, izvolite, dođite, to su mini koncerti moji, stvarno. Ja to tako zovem, ja tako i jeste. Tu otprilike mesto koje može primi 200 ljudi, pa sad vi vidite, pa nije malo. 4 puta mesečno po 200 ljudi, pa to vam je jedan fini veći koncert.
puno dolazi stalno ista neka publika i uvek i neka nova. Znači, tako jedan fini krug. Naravno, tu je najviše srednja generacija, kaže moja generacija. Tako se sad to zove, da, bez problema. Da, tako se to zove. I, i tu se i zapleše i to me veoma raduje jer to je davno zaboravljeno, nažalost. Mislim, način na onaj ples, na onaj način. Da, da, da. I biranje. Jeste. I to je veoma šarmantno. Da. Veoma šarmantno. Šta su vam želje u našem gradu, u Beogradu, nadalje? Kako vam Beograd izgleda ovih dana? Pa mi umetnici, mi uvek volimo da ima više kulture, jel? To su naše, ja mislim, želje svakog umetnika. I naravno reći ono što su već svi rekli, ništa novo. Malo se tu pridaje značaj tome, gotovo nikakav. Znači, želje na tu temu, da što više bude i ovakvih emisija, gde možemo da pričamo o nama, o našem opredeljenju muzičkom, o kulturi uopšte. Ja smatram sebe ambasadorom kulture. Ja ceo život to radim, trajem, hvala Bogu, i mislim da tako i završim, jel? Da. Mogu. Tako da mislim da su to te male, male želje nas skromnih umetnika. Da, još za kraj jedno pitanje pre nego što čujemo tu... Samo da nije lično. Nije. Šalim se, minimalno. Šta je ono što vas čini srećnom u ovom gradu, a da je vezano za Beograd? Jer pričali smo to i prošli put kada ste bili na ovu dužu tu, da kažemo, biografsku priču, ali vratili ste se u ovaj grad, iako ste mogli negde drugde... mnogo veću, bolju, možda karijeru, možda ne da napravite. Dobro, ja sam se vratila, naravno, iz viših razloga, znate, ono, da ne pričam, ljubav, dve bebe, jel, pošto sam rodila bebu za bebom i tako dalje, pa je to prosto bila jedna neminovnost u to vreme. Ali, naravno, Beograd nije grad u kome sam ja rođena, ali svojatam ga zato što se tako osjećam. Toliko godina sam tu, odlazila sam, vraćala, odlazila i na kraju, naravno, ovde. Šta je to? Pa sve, ja volim grad, ja volim Beograd, ja volim moju zemlju, volim ove ljude, takvi kakvi su. Sve volim. Opet što kažu, sa svim manama i vrlinama. Sa svim manama i vrlinama, da. Volim te osmehe. Ja inače volim da vidim vedre ljude, znate? Doduše, moram priznati, malo su se osmesi ovaj... pogubili, izgubili, žao mi je zbog toga, ali trebamo nastojati da duh održimo, jel? Bez obzira na sve. Da. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Mi ćemo da se podsjetimo Flamingosa i te lude letnje energije. Jeste. I evo, pozivamo Beograđane... Koju ja imam još uvek, da znate. Pa vidi se, to se osjeća. Mi pozivamo Beograđane, ljude koji borave u ovom gradu, da ponedeljkom uveče stvarate u Muhabar i da čuju vaše pesme i vaše interpretacije i vaš band. Da, inače, gostujem po pozivu, da, idemo u razne te klube i napravimo odmah tu istu atmosferu, da se ne hvalimo, jel? Da, da. Hvala i vama i pozdravim gledalce vaše televizije. Hvala.